smisao životu malo jači, lepše se živi i postoji neka mogućnost da se nešto promeni. Mislim da je ovo baš i pravi način da ovaj razgovor završimo. Ja ti se zahvaljujem najiskrenije što se našlo vremena za nas. I nadam se, kao što sam rekao i na početku, da ćemo se uskoro vidjeti i u Kruševcu. Ja se stvarno nadam. Jednu kritiku moram da uputim našoj vladi. Ranije ste rekli da je ovde u svakom slučaju, što se tiče održavanja srpske kulture, identiteta, situacija jako lepa. Ja mislim da nije baš tako. Jeste lepo organizovati neki koncert gde se čuje neka naša narodna muzika ili tako nešto. Mislim da mi imamo mnogo više mogućnosti. Imamo ljude koji su sposobni da naprave nešto malo više. Ranije smo u našem konzulatu imali jedan prostor gde smo organizovali naše kabare, naše izložbe, naših slikara, naše umetničke večeri i tako dalje. Sada to više nemamo. Ja mislim da je jako važno. Ja mislim da Srbija mora da uloži u te neke stvari, posebno preko našeg konzulata. Mora da uradi malo više. Zbog nas i zbog Italijana ili stranaca koji ne znaju ništa o našoj kulturi. Poznaju Bregovića i tu se zaustavljaju. Mi imamo mnogo toga da ponudimo. Nadam se da će ovo čuti nadležni. Molba. Više nego kritika. Da. Evo, još jednu hvala i zaista želim puno uspjeha dalje mladom životu i uopšte. Pa kažem, vidimo se u Kruševcu. Hvala vama. Jedan od najdražih Dijaninih pesnika je Jovo Nikolić, koji poeziju piše na romskom i srpskom jeziku, a čije će nam stihove na italijanskom odrecitovati za kraj. Ja se nadam da Jovan Nikolić neće da se naljuti, sam prevela njegovu pesmu na italijanski jezik. Non abbiamo pane in casa. Mio padre toglie la polvere dal suo violino, lo bacia e lo prova. Con i primi suoni i bambini smettono di giocare, le donne fuggono in casa, sciogliendosi in lacrime, cani e gatti sedotti vengono a fiutarlo. E cresce l'erba nel giardino, si aprono tutti i fiori e svanisce la nostra povertà. Verovatno će proći još dosta vremena dok se na ovoj planeti stvari ne urede onako kako je pravično i kada će svi narodi živeti u ravnopravnosti i slozi i pod jednakim ekonomskim uslovima. Do tada moramo svi učiniti svoj korak u tom pravcu, a Dijanini su koraci od 2 milje. Udarasi ga će sa turne, me kokala nas dvale.